Evo me ovde na velikoj sceni. Pre nego što najavim mog sledećeg gosta, moramo da pozdravimo našeg Mirzu i odličan Grandov novitet. E sada, čim sam ovde na sceni, znači da će biti neki Grandov spektakl. Sa mnom ovde u studiju pokušat ćemo ponovo da oživimo našu stalnu rubriku. U pitanju je koreograf, vrhunski plesač, Vlada Todorović. Dobar dan i dobrodošao. Vlado, posle 100 godina. Jest, da, prošlo je malo. Poželjeli smo se. Jesmo. E sada... Da ne vrtimo više stare snimke, da imamo nešto novo. Nešto novo, nešto sveže. S obzirom da se već maj mesec i bliže se svadbe, pa negde i mlade, odnosno mladenci vole da zaigraju, je li tako? E, tako. Ja sam zbog toga najviše negde i sad ovde, pored toga što sam došao i zbog tebe i zbog našeg plesa, je to da najavim prosto sezonu, da svi mladenci koji žele da se... da ovekoveče taj svoj snimak i svoj prvi mladenački ples mogu da mi se obrate, ne samo meni i mojim kolegama, ali prosto to je sad neki najbolji period kada mi krećemo. Ja sam već krenuo uveliko, postoje već dva para sa kojima radim i to je onako. Spremaj se za svoju svadbu, venčanje, da? Da, meni je to nešto najlepše i lako, a opet i zabavno. E sad, za koliko mladenci mogu da nauče taj svoj prvi ples? To nema pravila, ali negde je neki paket, kako mi to zovemo, je negde oko 10 časova. Neko to savlada i za 3, za 5, to nema puno pravila, ali opet negde postoje negde kad neko nema baš toliko ritma, pa se onda prilagođavamo situaciji da li je mlada možda trudna, pa oni ipak i tako hoće, a opet s druge strane postoje oni koji su mladi, ludi, koji ubace čak i familiju, kumove, priključuje se. Nedavno sam videla da na jednoj svadbi da su ne samo mladenci, nego svi parovi koji postoje na svadbi igrali isti ples. To fantastično izgleda, njih 10. Ima svega, baš bukvalno je svega. Ja sam skoro isto gledala neki gde se priključu bukvalno svi gosti, a svi su ti gosti. Naravno, kad pogledamo negde iza cele te priče, svi bili na časovima. Nije to tek tako, mi smo sad izašli i kao uzeli da plešamo. Šta se dešava kod tebe u tvojoj plesnoj školi? Znam da ti vredno radiš, pripremaš si za koncert Nede Ukraden, je li tako? Da, evo, baš sam ti to... Ona je juče bila ovde kod nas u Grand magazinu, najavila. Tu isto... ću dati neki svoj udeo u tom koncertu sa te koreografske strane i plesne. Pa svašta nešto se dešava. Radim u toj školi u kojoj sam i radio, spremam sad te završne priredbe, radim neke mjuzikle prvi put sa decom koji su amateri. Malo spajamo muziku i pevanje. Znaš da sam se ja i nekad bavio i pevanjem, tako da i to negde mi je blisko. Prosto ono, radimo te neke, oživljavamo te neke stare mjuzikle koji su uvek aktuelni, uvek u trendu. A sada posebno, čini mi se, da se slažiš? Sada ja mislim da jeste, da. Da jeste, ne znam... Mama Mija je po meni za sada negde još uvek nekako najbolje oživljena nego ovi ostali, ali okej. Tako da, eto, u principu, svašta nešto se raducka. To je super. Čeka se leto i to je to. Čeka se leto i letnji odmor. Da. E sada, ti i ja volim ovde na sceni da pokušamo da naučimo i naše gledalce, ali i mene. Da li je moguće za 4-5 minuta naučiti? Pa moguće. Ja mislim da smo mi uvek uradili pravu stvar. Ja svaki put kad sam sa tobom, kada prvi put plešem. Ja? Yes, yeah, yeah. Imaš tremu. Ja sam rekao, jel. Pa imam. A čekaj, da te pitam samo nešto. Da li su ti te cipele udobne? Ne, nisam. Ne. Zato što su meni rekli, kad sam dolazio ovde, da moram nešto da uradim, neku akrobaciju s tobom. Nećemo akrobacije, makar ne ovaj danas, molim te. E, onda ću ja to da poštujem, zato sam ti pitao šta si. Hoćemo nešto što bi možda mlada, odnosno mladenci, poželjeli da odigraju? Ne. Dobro, hoćemo nešto za klub. Može, zato što može na devojčkoj večeri da se odigra. Ili za neki klub. Ili za neki klub. Ja sam nešto pripremio sasvim drugo, da sam znao da hoćeš, ako aludiraš na neku svadbu... Ne aludiram, ne daj Bože. Onda ponovi drugu muziku. Ovako, ja sam ponovio nešto sad trenutno nekako jako... Totalni in. Potpuni. Znači, to je svuda. Svi rade. Kada ukucate tu pesmu, znači, sve izglede. Poput plesa, poput boksa, poput plivanja. Znači, sve su ubacili u tu numeru i to je sad, to se meri milijardama pregleda, ono, po internetu, tako da, eto... Ali ti pratiš inače te svetske trendove? Pa, ja to nisam nikad pratio. Ja sam to počeo da pratim zbog slađe.
Slađa voli da gleda te. Ona meni često i pošalje te klipove. Slađa je aktuelna na tim društvenim mrežama. Ona je više u toku što se toga tiče. Ja uz nju sam počeo sada malo onako da ulazim u štos, pa onda gledam i onda mi je sinoć baš poslala neki klip. Ja kažem, gledao sam. Već. Tako da, eto, sad sam ja u toku. Tako da, pesma se zove... Šta ćemo vidjeti, da? Pesma se zove Despacito. Despacito. Zvanični ples ne postoji. Oni su napravili svi mogući parovi. Ne, to je pesma. A, to je pesma. Znači, ples ne postoji u tog naziva. To je kombinacija nekoliko stilova i sve se to igra u sklopu. Šta imamo, salsu? Imamo malo salse, malo bačate, malo slobodnih kukova i eto tako. Sad ćemo da probamo sve to malo, čisto da vidimo dok se ti ne umoriš. Ja sam već mokar, ali nema veze. Nismo ni počeli, ali smo se umorili. Ajde, onda idemo, Despacito počinje, može. I ja učim, pa onda možete i vi kraj malih ekrana. Tako je. Znači, ajmo malo unazad. Još, dobro. Može malo jače muzika, ta muzikica. Može samo jače muzika. Idemo preko noge, ideš ka meni. Ono preko, u vodu. Dobro. Hop. Tako je. Dobro. Stavi, ajmo okolo, hop. Isto se tako vrtimo, dobro. Sve je vreme. Tako je, stanemo tu. Pasi, idemo, samo kukovici, hop. Znači, ovo sad dođe kao neka bačata. Pa, stop, i onda spustiš glavu dole, hop. Ceo krug, tako je. Ajmo još jedno, samo pusti glavu da padne skroz nazad. Hop, tako je. Dobro. I onda ćemo malo salsicu. Jedan. Dobro. Jedan, dva, tri. Idemo leva nazad, desna nazad, pa leva. Tako je. Njuj, što su neudobne ove cipele. Sad cipele krivim. Tako je. Pa jedan okret. Vidi, sad se privučeš meni na... I naglo se otkačeš i hop. I tako je. I radiš samo... Tako je, hop. Tako je. I imamo 1, 2, 3. 2, 2, 3. 2, 3. 2, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 2, 3. 1, 2, 3, 2, 2, 3, odvajanje, 3, odačaj, pa uđem ja, pa uđeš ti, i vidi, imamo napred, kao kukove, hopa, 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 tako je, 1, 2, i brže, hop, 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 3, tako je, i jedno zamotavanje, samo jedno zamotavanje za kraj, da ti ispred mene, hop, odmotaš se, hop, zamotaš se i hopa. Jo, Vlado, treba i ozbiljna kondicija. Jeste, ovo je kondicija. Ali mi se sviđaju pokreti. To sad znaš, ti kukovi. Tako je. Videla si da smo prošli kroz nekoliko stilova. Da. Ali sve je to opet latino. Jeste. Evo si preples da zavedeš nekog. Jeste. Pa, inače, evo, samo još jedna mala stvar. Kad mene neko pita šta je ples, definicija ne postoji. Mislim, definicija ima mnogo. Ali meni je to negde ravno zagrljaju, poljupcu. Jeste. Neka bliskost između dvoje ljudi. Je li ima bliskost između tebe i Slađe i inače partnera sa kojima plešaš? Pa. To nekad pređe u neku strast. Pa to... To je nekad bilo, u stvari, da. Pa da, eto, možeš da malo razmišljaš da li tu ima nešto. Znači, eto, mali znak pitanja. Sad ću te ubi. Hvala ti puno. Hvala tebi. Što si bio ovde. Ili si umorio, ne znam kako ću do 15 časova i 40 minuta uživo, ali dobro. Izdržat ću da. Reklame, a? Pesma. Pa se vraćamo u studio i Grand News, naravno.